Obeležavam 25 godina od osnivanja Socijalističke partije Srbije u Nišu i osvrnut ćemo se na period koji je iza nas, ali mi smo partija koja izvlači pouke iz prošlosti. Duboko smo uvereni da smo uvek ono što smo činili, činili sa najboljom namerom da to bude dobro za naše sugrađane. Takođe znamo da je bilo grešaka, grešaka koje su bile i na saveznom nivou, naravno pravili smo i greške u gradu jer smo učestvovali i participirali u lokalnoj samoupravi, ali opet podlačim da te greške su bile posledica možda i pogrešne procene u nekom trenutku, da je to što činimo, činilo se da je ispravno, ali to nije bilo. U narednom periodu želimo posebno da se bavimo poboljšanjem životnog standarda naših sugrađana, znači jednu jedinu imamo želju, a to je privlačenje stranih investicija i omogućavanje našim privrednicima, ne samo stranim investitorima, nego da stvaramo jedan povoljan milje i za domaće privrednike da se potrudimo da obezbedimo subvencije, jer duboko sam uveren da svako novo radno mesto nema cenu. To je jedini način da se poboljša životni standard naših sugrađana i samim tim da imamo više novca u gradskoj kasi sa kojom ćemo moći da podignemo i opšte uslove života u našem gradu. Mi smo pokazali za ovih 25 godina da umemo da držimo reč, da poštujemo obećanja koja dajemo građanima, da smo pouzdani koalicioni partneri, da sa našom reči se uvek može računati, da smo mi stabilizirajući faktor bili u mnogim gradskim vlastima u ovom gradu. Da smo polovinom 90. godina, kada je Socijalistička partija bila na vlasti u ovom gradu, realizovali preko 400 objekata i projekata u našem gradu. Tada smo definisali naš cilj, da Niš bude moderan evropski grad.